Ne zamerite malo zbog frizure, to je od brzine i od kacige. Kod mene se ništa nije pomerilo, ali... Snimit ćemo sve detaljno, da kažemo sad, motor je imao 139 konja na točku i 135 Nm. Nakon remapa Stage 2 ima 149,5 na točku konja i 148 Nm. Znači dobio je 15 Nm i 10,5 wheel horsepower, ili ti to ispadne 16 ili 17... Otprilike 16 konja na agregatu. Na agregatu. S tim da smo sve dokumentovali. Tako i bit će klip na valjcima, sve dokumentarno i za sve one koji ne veruju, sad ćete da imate dokaz sa valjaka, kako to izgleda. Tako da, snimio sam i klip ubrzanja pre i posle, mada posle je bilo jako teško krenuti iz treće, jer motor samo ide na točak, pa sam u jednom trenutku morao da oduzmem gas, zato što bukvalno nisam mogao da ga iskontrolišem i kad sam povećao trakciju, znači motor u petoj i u šestoj ide na točak, znači strašno. Kad se ugase kontrole, ja ne znam... Da, strašno, ne može se, teško se vozi bez kontrola. Bruka, baš, iskreno jedan od, po meni, favorit što se tiče ubrzanja i razlike. Strašno, koji je nenormalno obrti moment i top speed je povećao. Da. Ali generalno u odnosu na MT-10, u odnosu na XR, na sve motore... Najveća razlika u snazi, ovo se osetna je razlika. I što je najbitnije, motor se mnogo lepše vozi u niskim obrtajima, kad se oduzme gas, nema da cimne i nema kad da gas da trzne. Još prima bolje gas i meni se otima iz ruku, na malom gasu mi se otima iz ruku. Morat ćeš da se navikneš, jer stvarno nije sad priča, jer stvarno je razlika nenormalna. 15 Nm na motoru, to neka kola ne dobiju čipovanjem. Dobro to jeste. I naravno, mi smo i Audija čipovali. Ubacili smo jedan lagani kokičar, kukuruz, onaj sa zemunskog keja, pik, malo da se čuje, lagano. Jer nismo više klinci da puca, da detonira. Da. Pratite klip. Pozdrav budeli, evo da snimim šta smo sve radili na Šonetovom auspuhu. Kao što vidite, grane su ostale fabričke, pošto su jako protočne, imaju FI 50 po cilindru, njih nismo hteli da diramo. Odsekli smo fabrički katalizator, kao što možete da vidite, znači to uvek može da se vrati na prvobitno stanje. Nakon toga smo napravili, to jest umjesto njega smo napravili middle rezonator ili ti srednji lunac da bi ubili 10 do 15% zvuka, da ne bi bio preglasan na autoputu. Onda ide FI 80 cev, koja se širi na FI 100, gde dolazi Akrapović, znači na ovaj priključak pasuje Akrapović i fabrički lonac ili ti bilo koji aftermarket tipski za ovaj motor. Još nam je ostalo, znači ovde da napravimo priključak za sondu. Ovo će sve biti ovako otvoreno, jer fabrički je to sve zatvoreno sa jednim štitnikom, tako da mi to nećemo staviti da bi se to malo istaklo, jer po meni mnogo bolje ovako izgleda. I naravno snimit ćemo zvuk nakon što montiramo auspuh. Kako grana izgleda, dobili smo i ove lepe dugine boje, ja ih zovem babaroga boje. Var fenomenalan.
Šone Burazeru, pa jesmo se dogovorili da nema više kašikara. I ti opet isto radiš. Pa mislim, stvarno nije u redu, jebi. Evo da još jednom ispričam detaljno šta je sve rađeno na šonetom motoru. Znači, pre svega odrađeno je skidanje katalizatora, montirana je protočna cev. Nakon toga, to jest motor je već imao KM filter. Urađen je Remap Stage 2 za ulicu, znači safe varijanta koja apsolutno ne može da naškodi agregatu u bilo kakvim uslovima, da li vozili pun gas ili ne. Znači safe varijanta. Uklonjeni su svi limiteri snage, svi limiteri brzina, limiteri gasa, uklonjen je top speed limiter, maksimalni broj obrtaja je pomeren za plus 300 kao kod GT varijante. Deaktivirano je fuel decay, je deaktiviran i ti mekše motorno kočenje, znači pri oduzimanju gasa motor linearno usporava. Mnogi ljudi misle kad se to odradi da motor uopšte nema motorno kočenje. Ima motorno kočenje, samo mnogo prirodnije to radi, kao da bukvalno mrvicu zadržite koču. I isto tako kad dodate gas, motor ima tu mekoću na gasu, nema onako trzaje. Ubrzan je shifter i bliper za 20%. I što je najbitnije, do tih nekih 4000 obrtaja motor se ponaša onako pitomo, može da se kruzira s njim, a nakon 4000 obrtaja bukvalno poludi i katapultira se. Odradili smo, aktivirali smo lagani Pops and Banks ili Burble, da to malo bude zanimljivije. I u naravnom delu klipa možete vidjeti dyno chartove i vidjeti koja je u stvari razlika pre i posle.
Šone, Molim, znači prva test vožnja. ovo ovdje, vidi kako ovo izgleda ovo. Aj, joj. Ja sam vozio, ja mogu samo da kažem da nije realno. Ništa brže u životu vozio nisam, to mogu da potpišem. Tolika agresija, to je strašno. Jebem ti sunce ti jebem. Daj idi bre u kurac, šta si uradio ovom motoru? Otima mi se iz ruku bre. 4., 5. ide na točak, probao sam ti u 6. Otima mi se iz ruku, jer mi veruješ, krenuo na točak, ide nenormalno. Ja... Skače, brate, i krenem, razumeš, iz ruku se otima. Ko da smo turbo stavili. Ko turbinu da ima jebate. Strašno. Vidi, ne može se poredi MT-10 je razlika, smešan, ni jedan motor što smo radili do sad, on nije ovoliko dobio. Konstantno, on puni iz niskih i srednjih i visokih. Konstantno. Konstantno, bukvalno u kojoj god da si brzini on... Au, brate, koja razlika. Šone Burazeru, pa smo se dogovorili da nema više kašikara. I ti opet isto radiš. A mislim, stvarno nije u redu, jebi.